U ovim teškim uslovima evropske i svetske krize od posebnog je značaja da imamo jaku i stabilnu vladu. Glas za Srpsku naprednu stranku je glas mudrosti i odgovornosti. Od posebnog je značaja da izađete na izbore, da glasate po svojoj savesti. A ako budete na parlamentarnim i beogradskim izborima zaokružili liste broj 1, Zajedno možemo sve, i broj 6 na predsedničkim izborima, daćemo sve od sebe i nastaviti da se borimo zajednički i sa velikim uspehom za našu Srbiju. Mir, stabilnost, Vučić.